Milé, čo to imaš? Vidi. Bravo, care. Ovo je druga. Znači, malo pre sam vratio jednu. Drugo, treće, bacim posto ovoga. Još jedan. Bravo, Sale. Da vidimo. Da vidimo li koliko. Evo je. Vraćamo, Mile. Svaka čast. Naravno, čekaj se samo polako. Bravo. Sad ćemo da... Bravo. Bez slikanja. Polako. Bez ičega. Znači nema slikanja, nema ništa. Druga mladica za 5 minuta. Ona je malo bila veća od ove. Idemo, Miće. Ajmo. Sreća moja. Mo, ljubavi. Ajmo. Gledaj. Gledaj ovo rep. Da, da. Nema parče repa. Ajmo. Oštećena, da. Ali lepa, fina, zdrava. Ide. Tu sam. Ćao. Ajde. Bravo. Tamo, ajde. To. Bravo, Mile, je li otišla? To, care. Je! Ajmo dalje. Sam ti rekao malo pre, vatamo još jednu. Posle 5 minuta druga. Ma to s tebi čini. Ajmo. Ajde, zdravo. Ćao.